Vanja, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Lepo si rekla, ulica zove nosioci albanskih spomenica u naselju Tanasko Rajić, ali eto i sami vidite, kiša, loše vreme, međutim to što se kaže ne ometa Neymare, ljudi ipak rade. Sa nama je Novica Zlatanović iz javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Mislim da sam pogodio, jeste naziv komplikovan, ali je važno da ljudi rade. Gospodine Zlatanoviću, dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro, pozdrav gledalcima. Jedna interesantna ulica, malo jeste skrajnuta paralelno s ulicom Hajduk Veljka, ali eto, čujemo ovde od meštana da zaista dugo ništa nije rađeno. Šta se planira, pretpostavljam, kompletna rekonstrukcija? Ova ulica je napravljena možda pre 40 godina. Stanari imaju velike probleme prilikom kišnih dana, slivnici ne rade dobro, ovde je pravo jezero kad je pljusak, tako da je, a i asfalt je vrlo u lošem stanju, tako da je odlučeno da se izvrši totalna rekonstrukcija ulice. Znači, menja se kompletno asfaltna površina i menjaju se i vičnjaci. I bit će popravljeni i slivnici koji sada ne funkcionišu kako treba. Koliko metra je u pitanju, kolika je vrednost ove investicije i uvek to pitamo po projektu, kad je rok za završetak radova? Ulica je dugačka oko 280 metara, širine na jednom delu 5 metara, na drugom delu je 6 metara. Predračunska vrednost radova je 4 miliona i 600 bez PDV-a, sa PDV-om oko 5 miliona i 600. Rok za završetak radova je 40 dana kalendarskih, a izvođači su drumovi iz Pirota. Vidim da ovde zaista imate otežene uslove za rad, čistite i rastinje, jednostavno zaista dugo ništa nije rađeno. Pa jeste, ovde bilo krajnje vreme da se nešto uradi u ovoj ulici. Radi se na nekoliko mesta paralelno, ono što nas raduje, vidimo kod gimnazije završen onaj trotoar, vi ste funkcije nadzornog organa još na nekoliko projekata, šta je ono što je aktuelno? Pa rekli ste dobro, upravo su završeni pre nekoliko dana radovi na trotoaru kod gimnazije. Mi smo ovih dana ugovorili još neke radove, to jest gradska uprava. Vrlo brzo će početi radovi na drugoj fazi Partizanske ulice. Radit će se tri sokaka u Gnjilanu, radit će se sanacija pasarele i tako, to su radovi koji će vrlo brzo krenuti. Eto, dobili smo i kišobran od komšije, hvala. Dugo ste u ovom poslu, verujem da i vi ne pamtite ovakav jul mesec. Koliko to otežava? Znam da su nove tehnologije, novi materijali, nove mašine. Nekada je ovo zaista zadavalo probleme. Kako je sada kada je kiša? Pa ja ponekad u šali kažem, ne znam kako ćemo da prezimimo ovo leto. Pa u svakom slučaju ovi vremenski uslovi otežavaju radove, naročito kad se radi preslačenje ulica asfaltom, jer se asfalt ne može da zalepi dobro na starom delu ako je pada kiša. Ovde to nije slučaj i nadam se da će biti kvalitetno izvedeni radovi. Gledat ćemo da što pre završimo i nadamo se boljem vremenu. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Vanja, možemo mi još da pričamo, ali zaista pada kiša i ovde ćemo da stanemo. Imali možda pitanja iz studija eventualno? Ako imamo tu informaciju, vi ste rekli sokaciju selu Gnjilan, pita Vanja, i sela nisu zapostavljena, putni pravci prema selima, šta je tu još planirano? Evo, da vam kažem, pre par dana je završeno krpljenje jedne deonice puta prema Dobrom Dolu, gde sigurno 30 godina ništa nije rađeno, to je iskrpljeno, a ovi sokaci u Gnjilanu su odmah iza Galije, prva tri sokaka, koliko se ja sećam. Eto, Vanja, ne treba da brinu ni meštani, pre svega okolnih sela, naravno radi se o prioritetima, Poljska, Žana, Krupac, tamo gde ima meštana, doći će svi na red, zaista imamo jednu od najvećih teritorija kada su opštine nekada bile u pitanju, sada smo grad Pirot, tako da zaista ima posla, treba stići na sva ta mesta, ali moramo biti strpljivi.